U većem delu Srbije danas ujutru biće pretežno oblačno, a tokom prepodneva se očekuje postepeno razvedravanje sa istoka. Od sredine dana očekuje se pretežno sunčano i toplije vreme sa najvišom dnevnom temperaturom od 16 do 20 stepeni Celzijusa. Kako je saopštio Republički hidrometeorološki zavod, najniža temperatura vazduha biće od 7 do 12 stepeni, a vetar će biti slab istočnih pravaca. U Srbiji će prema izgledima vremena za 7 dana do 8. oktobra, u petak i subotu, posle mestimično maglovitog jutra, tokom dana biti sunčano i toplije vreme. Zatim će do srede biti pretežno sunčano i toplo. Maksimalna temperatura vazduha biće oko iznad prosečnih vrednosti, a samo je u nedelju i ponedeljak uz nešto više oblačnosti ponegde moguća slaba kratkotrajna kiša. U sredu od sredine dana očekuje se na oblačenje sa kišom i pljuskovima prvo u severnim i zapadnim krajevima. U četvrtak biće pretežno oblačno, svežije vreme mestimično sa kišom. Kod osoba sa kardiovaskularnim i respiratornim oboljenjima tegobe su i dalje moguće usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu bolova u mišićima i glavobolje. Što se tiče vremenske prognoze za Rašku od narednog petka do nedelje, će biti uglavnom suvo vreme sa dužim sunčanim periodima i maksimalnom temperaturom od 28 stepeni Celzijusa, koja će biti izmerena u subotu i nedelju, odnosno u dane vikenda.